svaki poraz je deo sutrašnje pobede. Znači, ne postoji čovek koji nije izgubio u svom sportu, nepobedivih nema i najbolje gube. Ali ako iz poraza ne izvučete najkorisnije i ne vidite gde ste pogrešili, izgubit ćete opet, izgubit ćete sledeći put i onda će samopouzdanje da ode na nulu, što je jako teško da se posle povrati. Druga stvar, jako važna je da, ok, sutra je novi dan. Uradili smo analizu, videli smo gde smo stali, šta je bio problem, idemo na trening da to ispravimo i idemo dalje. Jednostavno, ne možete se vraćati i živjeti u prošlosti i patiti zbog nekog poraza koji i mnogi bolje od vas su doživjeli. Pa evo sad opet osvajaju i tako dalje. Sportisti su naučeni da tako žive i jednostavno te prepreke za njih nisu prepreke, jednostavno loš moment ili takav je bio dan i idemo dalje.